Hvala vam veliko što ste večeras došle. Mogla sam da vas pitam, jeste uzbuđene, jer se spremate, kako teko pripreme? Da kolega može da pripreme tako odlično, svaki dan pripremamo nastup, vežbamo koreografiju, pripremamo da stiva. I evo jedno čekamo da počnu karaoke, da čujemo kako su se naši takmičari večeras danas pripremili. Mislite da će večeras vaša pesma biti najbolje izvedena? Pa sad ne znam, to se zavisi od njih, ali hvala da bismo da bude. Šalim se sve jedno koje je pesma pitanja, drago nam je što ćemo čuti našu pesmu. A Sara, reci mi ti što je tebi najinteresantnije kod priprema za pesmu Eurovizije? Što mi najinteresantnije? To je verovatno nova koreografija. Biće više glume i stvarno nam je zabavno svaku dan. Da. Hvala Sara, nemoj da nam otkriveš, jedno čekamo, izvolite. Sve ne vaše.